Lotto, bingo. Evo ga. Gde smo mi? Gde smo mi? Tu smo bili. Ovde smo prošli. Ovako. Evo ga, tu smo. Okej, srpskih vladara, Branka Radičevića. Evo, tu smo. Lota. To je neverovatno, čak i ovi, ha, sad ja kao, čak i ovi matori našetaju. Tišina. I tu je tišina. I tu. E, kod Kengora nema niko. Tu ja subotom sedim uvek.